Džela, lepa kao anđeo, sve belo. Predeš krunu večeras, posle dve godine. Kakvi su utisci? Pa zašto? Možda nekog finalista, se baš ovako na nekog finalista ima i... Djela, je te nerviralo preveliko interesovanje medija za tebe u prethodnom periodu, kada se pisalo svašta, kako si to podnela, te bolelo neke, nešto što si pročitala i tako dalje, i tako dalje? To je bilo sve jedno, naravno, to su stvari koje mene kao jako mlade osobe mogu na neki način da dohvate, ali ja sam to prošla u najboljem mogućem redu, kao i sve ostalo što se nadam ću da prođem, ali sada sam ok, tako da nije me pitao da nešto mnogo zapojela. A Petra Rujna je prošla odlično, ali spremaš nas po novu možda pozvali u žiri za temu, tako stoji tamo buča. To je malo previše, mislim da nisam kompetentna. Ja bih volila ti nekog da vidiš novog člana, da nekog zamjene u žiri. Iskreno da vam kažem, ovaj sastav je nešto najbolje. Ne znam ko može da zamjeri čije mjesto. Kako sad s ove vremenske tačke gledaš kada je prošlo nekoliko meseci i komentarišeš priče i povezivanja tebe i Marije Šerifović i tako dalje, sve one priče koje su bile? Ne komentarišem to, stvarno nisam komentarisala nikada, neću mi sve. Hvala ti.